Poslednji dani decembra uvek su dani u kojima se sumira, analizira, procenjuje. A istovremeno to su dani u kojima bujaju nada i optimizam, u kojima se učrušćuje verovanje da budućnost može biti lepša, lakša. Od srca nam svima želim da se u 2015. godini ostvare nadanja koja svi imamo za Vojvodinu i Srbiju. Želim nam da napredujemo, da budemo bolji i vredniji, da imamo snage da radimo o stvorenju želja, da ostvarimo snove o stabilnom, zdravom društvu u kome je rad stimulisan i adekvatno nagrađen. Na ličnom planu svim građankama i građanima želim pre svega dobro zdravlje i ličnu sreću.